Tako tvrdi moja predivna devojka Žakalina. U ovoj velikoj prostranoj vili živi najpopularnija i najbogatija devojka u školi, Šavica Aguilera, i njena cimerka Suzana Reed. Sada uskoro će biti moja prilika. Moram da se sakrijem i da čekam. Baš mi je drago što idemo u šetnju. Požuri, Suzana. Stižem. Čekaj, malo ti se podvila suknja. Daj da ti to namestim. Sad je moja šansa. Jao, meni, gospodice, izvinite mnogo. Oh, ma gospodine, nema veze, sasvim je u redu, stvarno. Zaista? Naravno, nema problema. Oh, stvarno, mnogo vam hvala, gospodice. Nisam želeo nikoga da povredim, samo nisam gledao. Ma nije vaša krivica, gospodine, ja sam kriva, nisam pazila. Oh, u redu, gospodice. Želite li da vas kao izvinjenje odvedem na kafu? Kafu, a moja drugarica? Ne, imam dovoljno novca, samo za vas, gospodice, a i ona je onesvešćena. Naravno, u redu, gospodine, samo da objasnim mojoj drugarici pa možemo da krenemo. Hvala vam. Ne, hvala vama, sačekat ću vas iza ugla. I požurite! O, čoveče, Šavice, šta? Jedan ekstremno sladak dečko me pozvao da izađemo. Kako ste došli na tu temu? Naleto je na nas, pa me zato kao izvinjenje žele da me odvede da izađemo. O, wow, hoćeš znati da se sama vratiš kući? Naravno! Gospodice, hoćete li požuriti? Bože... Naravno, samo još dve reći. Oh, hvala. Zar nije presladak? Suzana, ne znaš šta radiš. Naravno da znam, izlazim sa preslatkim mladićem. Taj preslatki mladić je dečko Žakaline Hilsel, najbolje devojke u školi. Ako ona otkrije da si s njenim dečkom izašla, nagara busićeš. Ah, pa šta? Otkud znaš da je to njen dečko? Pa znam, prvi mi je bila najbolja drugarica. Ali šta ako su, na primjer, možda raskinuli ili ako je to neki pas koji sama liče na njega? Suzana, ovo je ozbiljno. To je on. Ozbiljno je da izlaziš s tuđim dečkom, veruj mi. Ne, nije. To nije on. To je... Možda je to on. A šta ako su raskinuli? Ah, u redu, izađi, ali ja ne odgovaram za tvoje postupke. U redu? Apsolutno. Izvini, nema ljutnje. Najbolje prijateljice za uvek! U redu, sada idem. Oh, čoveče, ovo neće izaći na dobro.